veliko, ogromno. Vratili smo na kaficu, pošto je abnormalna gožba u prvom centru, baš se prođe subota, ludnica, svi kupuju. A hoće li ta kafa više? Pre koliko smo naručili, ali ajde, mogu odspavam jednu partiju. Da. Tako, gdje ćemo posle? Negde. Doručak? Naručak, da. I obavezno neka domaća sutica. Ja da. Moram. I ima toliko, naći ću ja da. Ništa, idemo da pijemo kaficu i... Šta sam ja uzao? Plazma shake, da. Nisam odavno. Šta smo kupili? Ukrase neke? Neke razne LED lampe, kad ih upalimo, kad ih probamo, vidjet ćemo. Anji neki mali poklon za rođendan, to nije poklon, tek će da bude poklon. Ovo je čisto bleja. Inače, njene koleginice su mene zajebale. Ja sam planirao nešto lepo fino, one su me preduhitrile, jebe ga. Kako kaže, po prvi devojci njegova, ali tako? Posle se javljamo i gdje voda bude. Thank you.